Au, brać! Au, brać! Jebem ti sušu. Pa kao, brate? Pa kao, brate? Ne znam o čemu da pričam. Ne znam šta da vam kažem, brate. Ne, sad bez zajebanja, buraz. Iskreno, meni je sinoć u 3:30 ujutru mi Igor piše, brate, jesi živ, je sve okej, jesi dobro, stižem. I ja rekao, molim? On meni kaže, pa kaže, zapaljen Brabus. Ja, u trenutku ono bio u fazonu, dobro je, hvala Bogu, nikome se ništa nije desilo. I brate, silazim dole, Brabus, brate, izgoreo, full, ono, brate, do koske. Iskreno budem, brate, ja se smijem. Kao, nisam presrećan, nisam oduševljen, ali boli me kurac na kraju dana, brate, napravit ćemo da kupim 2, da kupim 5, kaj biraš? Znaš, šta da radiš, brate, dešava se. Sad, ko stoje iza toga? To je pitanje, brate. To je pitanje, ko stoji iza toga, buraz? To je ono što me ne zanima. A to što me je Brabus zapaljen, znaš, meni fale uspomene, s tim kolima. Drag mi je bio auto, bio je poseban auto, one of one. Baš je ovako poseban auto bio, brate. Baš je bio ono, wow. Ali ono, izvozao sam ga, prošao me i gas za njega, razumeš ono, ali mislim, nisam srećan što su mi ga zapalili, daleko od toga. A brate, nisam se nešto pretjerano ni potresao, brate. Mislim, kao što i vidite, buraz, ono, ne bi kačio, ne bi se onako zajebavao, ne bi puštao da ljudi pišu onako sprdnju da se zajebavamo na račun Brabusa, na račun toga što je zapaljen, da nisam ono, da kažeš, lagan. Nisam presrećan, ali sam lagan, brate. Šta da radiš, brate, šta je to, buraz? 500.000 evra. Brate, napravit ćemo i duplo, buraz. Koga boli kurac 500.000 evra, znaš? Nego meni samo nije jasno šta tačno su ti koji su zapalili, šta tačno misle će da postignu, šta? Zato ja ću sada dođem i da kažem, kao, platit ću reket, kao. Kome treba se javim da platim reket, ono? Boli me kurac, razumeš? Da, igraju se svi tamo kod Brabusa, skupljaju delove, brate. Jesu ti lepo govorili, ne guraj se u politiku, ne treba ti to i povući se na vreme. Jel mislite da je politika, buraz? Jel mislite da mi je zapaljen auto zbog politike? A mislite da nije zbog reketa? A čekajte, mene sad zanima, ako vi mislite da je zbog politike, koja strana mi je zapalila, brate? Jel se SNS uplašio što ću da im uzmem glasove ili mislite da je opozicija u fazonu da radim sa SNS-om? Pa su mi kao, ko je meni zapalio, brate, zapalio auto, brate, ako je politika? Ne znam, brate, meni je ono, ima smisla i igra priču, ali burez. Jer meni nema smisla da je opozicija zapalila, brate, ako su opozicija, brate, studenti, ono i, da kažeš, mirna opozicija. Ko je u opoziciji, brate, ide i pali kola, razumeš? A opet, brate,
Zašto bi meni država zapalila kola kao upozorenje? Zašto mi ne bi samo lupili neki porez, tebra, da moram da platim 5 miliona evra, razumeš? Nemam pojma. Kapiraš? Da je vlast, ne bi oni to ovako rešili, buraz, rešili bi to neko drugačije da me ujebu. Šta meni menja, buraz, jedan auto, brate, mene boli kurac, zaista me boli kurac. I nadam se ću da skonto ono kakav sam čovek, tera da meni nije ono novac prioritet, da mi nisu kola prioritet, buraz, zato što hvala Bogu imam para i hvala Bogu napravit ću ih još više. Znaš, tako da šta je jedan auto gore dole, brate. Bitno je da sam ja zdrav, da mi je živa glava, da mi se ništa nije desilo, bitno je da se nikome nije ništa desilo, da je blizu tog automobila, sve pet, brate, sve pet. Sad su kola, sutra si ti. A buraz, jedino što mogu da mi urede da me roknu, brate. I šta, brate, su postigli ti, šta, roknu me i čao zdravo, brate. Bože sačuvaj, znaš. Ali opet, za šta? Ja sam iz fore rekao ću se kandidujem. Ja na kraju dana nisam ni rekao ću se kandidujem. Niko ni ne zna da li ću ja da se kandidujem, buraz. Ja bacao fore na lajvu, kako zove, i to sam rekao više puta da ono ni ne znam da ću se kandidujem, da li će me boleti kurac da se ja cijam oko kandidature, razumeš? A, brate, ne znam, ne verujem da je politika, brate, iskreno. Moguće skroz, ali kažem, što bi meni iko politički, brate, ugasio kola, brate? Ko ima tu interes? Mislite da je Deki BMW možda? Deki BMW, buraz. GG, buraz, GG. 100% Mitrović, ma te bra. Ne verujem, majke. Ja iskreno mislim zato što nisam platio, zato što nisam teo da platim reket. Moguće da je to, buraz. Moguće da do reketa, brate, ko zna. Ali neću ni sad platiti reket, šta, zapalim mi kola, treba platim reket, boli me kurac. Može, platit ću reket kad oni meni plate kola što su mi zapalili. Šalim se, nemojte me ubijete, ono. Znači. Ništa, morat ću kupim blindu, brate. Izgleda da mi ostaje jedino blindu da kupim, a? Ucavio se, da, ucavio sam se, zato sam danas bio, brate, u Baborogi, jer sam se ucavio. Jer mi je zent da izađem iz kuće, jel? Sam je strah. Buraz, boli me kurac. Da izađem iz kuće, jel? Sam je strah. Buraz, boli me kurac. Koje su to fore, buraz, pališ kola, jebot. Ako imaš neki problem, sedneš sa mnom, buraz, i rešiš ga. Kažeš mi to i to, i pričamo, buraz. A ne tera da mi pališ kola. Šta ja, zašto su mi upaljena kola, ja ću sad nešto da uradim zato što bih uradio drugačije. Nema trika, buraz. Ne kažem, ne znam ko je zapalio, buraz. Znaš. I opet, brate, realno, jebote, ono... Brate, dobra kola u pičku materiju. Kako nekome nije greota da zapali taj auto, brate. Ali dobro, kupit ćemo još jedan, buraz. Kupit ćemo još dva. Kupit ćemo još tri, buraz. Jel osiguran? Jeste osiguran, buraz, nego kažem, zato kažem. Koja je poenta, buraz, da zapališ auto koji znaš da je osiguran, brate? Što bi palio auto, ono? Sam si sebi zapalio. Da, to bi bio genijalan potez s moje strane, buraz. Genijalan potez bi to bio, brate. Bukvalno je čovek hteo da kupi od mene moj auto, hteo je Brabusa da kupi čovek odavde, iz Srbije. Znači, ne bi morao ošte da ga izvozim. Imao sam ponudu, tebra, da ga prodam i nisam hteo da ga prodam. Kao, možda taj što nisam hteo da mu prodam, možda ga on zapalio, brate. For ga zapalio, jer mu uzimam borce. Na, brate. Kako može osiguranje pomoći ako je namjerno napravljena šteta? Pa zato što sam ga osigurao od svega. Imam ono, kako se to zove, full kasko. Šta namjerno napravljena šteta? Pa nisam ja, tebra, namjerno od sebi zapalio auto, buraz, ono. Imaju kamere, brate, vidi se sve, buraz, znaš. Sti lud. Nego ne mogu da pustim kamere zato što ih policija trenutno koristi za istragu. Samo su ljubomorni, misliš da je do toga, bre?
I eto koliko ide chat, ne mogu da vidim, brate. Moramo slow mod 5 minuta da stavim, brate. Mnogo ljudi pišu, ne mogu ništa da vidim, brate. Ni jednu... Slow on 300. A da u stvari je eka, brate. Eto, pišite, bude, šta, koga boli kurac. Ne, ja sam čuo da me cimaju po gradu, da pokušavaju da dođu do mene. Sad, zašto su htjeli da dođu do mene, ne znam. Ko je tačno htio da dođe do mene, to znam i ne znam. Razumeš, i sad je pitanje, Buraz, šta je tačno ideja tu bila? Šta, jesu htjeli lovu, jesu htjeli, brate, šta su tačno htjeli, razumeš? Da li je neko samo ljubomoran, brate? Znaš, da li je ljubomora, šta, neko zbog ljubomore, brate, mi zapali auto. Terzić, nije, Terzić nema trika, Buraz, nije lud toliko, brate. Ne bavi se on vajda takvim stvarima, brate. I opet, šta sam ja Terziću uradio da on meni zapali auto, Buraz, what the fuck. Ne, Buraz, zamisli dođe do toga da ja moram da se iselim iz države, Buraz, zato što su ovdje ljudi retardi, Buraz. Zamisli to, zamisli treba da odem, brate, zato što će ljudi toliko bolesti, Buraz, da idu i pale kola, brate. I ko zna šta još će da urade, razumeš? Možda je ovo samo početak, možda ko zna, brate, šta će da bude. Jebi ga, brate, onda će morati drugačiji, to. Ide pun gaz. Ne, ali ja se ne brinem, ja se zapravo stvarno ne brinem uopšte 1%, nemam strah, nemam sad zen da će nešto da se desi, kapiraš, nego mi nerealno, Buraz, šta rade ljudi, brate. Zamisli te, bra, ko je to nivo, brate, ludosti. Čekaj, šta je napisao ovaj, brate? Neko je napisao nešto, ne mogu sad da vidim, brate. Zar nisi pod zaštitom već? Buraz, ja nemam zaštitu, jedina moja zaštita je moje obezbeđenje, razumeš? A sad, brate, to što ima budala na sve strane, jebi ga, imaš 320 struja, Buraz, i kriminalaca, i ovih i onih, te, bra, otkud znaš, brate, ko je šta je, brate, kad pogledaš. Da li su navijači, da li su političari, da li je Lux 27, da li je Deki BMW, da li... Ko zna, Buraz, realno svako može da plati klinca 5 glava da zapali kola, brate, razumeš, na kraju dana. Nije to sad paljenje kola, ne znam koji, brate, uspeh i hrabrost i ovo, otkud zna, razumeš. Nije to ne znam šta, Buraz, ali opet, ko zna ko je, brate. Ko zna ko to može da bude, brate. Jel Moli bačen ili ovo? Ne znam ništa. Baš ne znam ko je pričao, ali pretpostavljam da je Moli bačen, brate. Nisam imao smoke da ga gasim. Vidiš, jeste pozitiva, sve super. Stvarno mene, brate, ne mori ovo, brate, nisam u fazonu. Jao, zapalili mi kola, užas, boli me kurac, te, bra, šta je to, pare ko pare, brate, napravit ćemo pare, kupit ćemo još bolje auto, razumeš? Najmanje je problem tebe da ja kupim druga kola i najmanje je problem da ja napravim pare, brate. Pokrali su mi Rolexe pa sam se smejao, brate. Tako isto i za ovo, brate, zapalili mi auto pa se smejam, bože moj, nego Buraz, samo, recimo, za Rolexe razumem, Rolexe su upali, pokrali, prodali ih, šta već su radili, Buraz, zaradili su lovu, razumeš, imaš lovu od toga, brate, kao, jer si prodao Rolexe. Šta je tačno poenta ovoga, brate, šta tačno imaš ovde, da mene zaplašiš i zastrašiš, za šta, brate? Ima to smisla za politiku, što je rekao, moguće, brate. Ali koja je, brate, koja je strana, Buraz? Realno, kad gledaš, ne odgovara ni opoziciji, ne odgovara ni vlasti da ja uzem, brate, glasove. Znaš.
Nikome ne odgovara da ja upadnem, brate, da se kandidujem i da napravim show. Zato što ću ja da tu napravim haos, razumeš, da ću ja uzeti ogroman procenat. Dete neko hoće prepadne i da je ozbiljan, sad bi u live-u metak u staklo zizon, ne sekiraj se, to je neki debilizam. A buraz, da je metak u staklo, metak u čelo kroz staklo, šta postižu time, znaš? Šta, kome ja smetam toliko tera da neko hoće me rokne, buraz? Zavis to, brate, ja kažem, i mogu da me roknu, i šta će se desiti, bože moj, brate, jebi ga. Šta da radi čovjek, brate? Metak, bolje i metak. Tako da ono, brate, ko zna. Zavini ljudi, ne znam, stvarno ne znam, brate. Pa realno, do sad se ovo nije desilo dok se kandidatura nije umešala. Pa ne znam, moguće. Ali recite, buraz, jebote, dokle sam ja došao da meni pale kola, te bra. Koje sam ja glauča, bre. Zamisli to, buraz. Tera, meni došao pale kola, jebote. Pa ja kod da sam, bre, narko-bos. Buraz. I još, zapalili mi kola, a mene boli kurac, te bra. Ja kao da sam, ja bukvalno boja počnem da valjam gudru, brate. Bukvalno, sve isto ispaštam, buraz, kao da valjam gudru. Pišu o meni laži, brate, u novinama, pokušavaju te, bra, da me nameste, pale mi kola. Jebeš u mater, buraz. Tvoja publika u BG nema pravo glasa. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo. Mene prate deca samo, hvala Bogu, brate. A čekaj, a što su mi zapalili kola, buraz, ako je politička priča, što su mi zapalili kola, brate, ako me samo prate deca? Zamisli i dalje postoje ljudi koji su u fazonu, Baku Prasta gledaju samo deca. A gledalo 5 miliona plus ljudi gledalo boks meč. Zamisli. I ovo dođe neko ispuca, samo gledaju deca. Kako i dalje možeš toliko da budeš bolestan, brate? I još ovi retardi što pišu komentare i treba, zaslužio je, bože, sačuvaj i sakloni te, brate, ti ljudi što pišu, brate. Ili ovi što pišu da sam sam sebi zapalio auto. To, da sam sam sebi zapalio auto, najjača priča ikada, brate. Najjača priča ikada, brate. Jebote, znaš to, brate. Ma te, bra, vreme je da ja počnem da snimam na engleskom, buraz, i da se selim odavde, brate. I mislite da je to priča? Ne može čovek da uspe u Srbiji, buraz, da ga ne napadnu, brate. Znači, kao sad priča kao svi oni, znaš, kao, svi ovi, brate, ne može u Srbiji džabe sve, brate, znaš. Brate, ja mogu i na srpskom da lajvujem, da kockam, da pravim pare, brate, bilo gde živim, brate. Ali ja neću se selim, buraz. Ja volim Beograd, brate, volim ovo mesto, ali jebote, stvarno koji retardi, brate. Zovim se to, buraz. Kao dođu i zapali, kao, wow. What the fuck. Još idioti, ja sam vidio komentare. Ljudi pišu kao, baš je večeras ostavio auto, parkira napolju, a ima garažu. Pa idioti jedni, jeste bolesni, bre, ja jebote, ne može Brabus da stane u garažu, alo bre, Brabus je previsok, nema garažu koji može da stane maltene u Beogradu. Ima možda u nekoj komercijalnoj zgradi, brate, ali nema u ovome, u Beogradom vodi je nizak plafon, nizak ulazak, u galeriji, u Ušću, ne mogu bukvalno skoro nijednu garažu da uđem Brabusom. Da, onda ovi što pišu, zapalili su jer je parkirao na mesto za invalide. Ljudi, nije to mesto za invalide. To mesto za invalide je stavljeno zato što je propisano pravilima da mora da postoji u zgradama
reći u Beogradu na vodi, imaš mesta za invalide, ali ta mesta za invalide se prodaju u sklopu stanova i lokala. I samim tim što je mesto za invalid, nije mesto za invalida, već, brate, dobijaš veće mesto da kupiš. Kada kupiš, recimo, kupiš lokal, koji uz lokal dobijaš 5 parking mesta, jedan od tih parking mesta je mesto za invalida i to je privatan parking. I onda nije mesto za invalida, nego mesto za mene, buraz, razumeš? Zato što je meni dato to mesto. Razumeš, to je moje mesto, moje parking mesto, dobio sam to mesto od brata Toplice Barbera, razumeš? I to je to. Kapiraš, nije mesto za invalida, to je privatan parking, brat. Ali kad je mesto za invalida na javnom parkingu, gde ima zona, gde je na Vračaru ili bilo gde, razumeš, kad je gužva, a ima mesto za invalida, to je mesto za invalida i tu ne smeš da parkiraš. Ali ovo je privatan parking i ta mesta se prodaju u sklopu stanova, sklopu lokala, sklopu zgrada. Razumeš? Ja u svojoj, brate, u zgradi, koliko uđi, brate, u garažu bilo koje zgrade, ove veće, tipa kao što je Central Garden, Beograd na vodi, znaš koliko ćeš naći mesta za invalide gde su parkirani obični ljudi, razumeš? Zato što ti kad platiš, kad kupiš to parking mesto, dobiješ parking mesto za invalida koje je samim tim veće i normalno je bolje da imaš veće parking mesto i ljudi to kupuju i plaćaju više. Razumeš? Nisam ja parkirao na invalida, brate, what the fuck. Kao stoji mi tu auto 2 meseca i sad 2 meseca. Godinu i po dana mi stoji tu auto, buraz, zapalili mi ga, brate, jer sam stao na invalida. Bože, sačuvaj, evo ja samo se prekrstim što ljudi pričaju. Sad svi treba da blejimo ispred zgrade, te čuvamo, bukvalno, brate. Jebaćemo ih sve, brate, idemo jako. Idemo jako, bre! Brate, zamisli ti da urediš kuću od 5, 10, 20 miliona evra i više da kaže da parkiraš sva auto u dvor, brate, pući će ljudi da govori imati zapale sve to. Buraz, što je najjače, brate, nije isključeno. Ja kad bi napravio kuću, morao bi da napravim zidove, 3 metra sa šiljcima, sa električnom žicom, razumeš, sa alarmom, sa svim i svačim, sa kućicom gde će ljudi oružani da stoje, da čuvaju te, brate, da bih ja bio bezbedan ovde, brate. Ja da bih bio bezbedan ovde, brate, ja moram da napravim sebi hacijendu i da napravim toliko dvorište da ne može niko preko zida da šibne moli u moju kuću. Pa zamisli sutra mi deca, bre, izgore, jebe mi majku, bre, bolesnu, ko je, bre, to uradio? Bože, sačuvaj, brate, Bože, sačuvaj. Zamisli sutra, brate, ja u kući i neko mi zapali kuću i izgore mi deca. Zbog čega? Pa nisam, bre, ja kriminalac, bre, alo da se, ajde sam, brate, kriminalac, da pravim milione tera, da radim gudru, da radim ovo, da radim ono, da, brate, valjam, ubijam, pljačkam, razumeš, ajde, pa da imam miliona toga, buraz, ja pošteno, bre, pravim svoj novac, ja treba da trpim, bre, ove gluposti, mrš, bre, u pičku materinu, bre, kogod da je to uradio. No hate, razumeš, ali mrš u pičku materinu. Razumeš, čemu, brate, gubljenje? Ja sad treba da zatražim od države, buraz, pratnju za mene, znači dodatnu pratnju i pratnju za sve ljude koji su povezani sa mnom, brate. Znači da ih sve u zaštitu stave. Buraz, zato što čekaj, bre. Meni zapaljeno, brate, ovo i zapaljeno kola i, brate, ja sad pušem kurac. Misliš, aj, sad pričam, brate, bože moj, brate, ko zna. Opet, brate, šta može i država da uradi, brate? Dođe, brate, budala, brate, klinac, neki šibne moli i šta? Ko to može da spreči? To ne može, brate, Isus da je bio tu, nije mogao da spreči, brate, Brabusa da mi izgore, kad pogledaš. Znaš, traži zaštitu. Čega da tražim zaštitu, buraz? To je cijela poenta. Ja da imam neki problem, ja bih prvi otišao u policiju, tražio bih zaštitu i rekao, gledajte, tako, razumeš? Ili bih platio, brate, 50 ljudi da me čuva sa, brate, oružjem i buraz, čao zdravo, brate, sa dozvolama i to je to, razumeš? Da ja imam neki problem. Ja nemam problem, bre, ni sa kim, buraz. Ja nemam problem ni sa kim. Ko ima problem sa mnom može, brate, me okrene da rešimo problem odmah, brate, nije sporno. S kime ja imam problem? Sa ja kriminalac, buraz, sa ja s ulice, sa iste priče, buraz, nisam. Vidi, TV mi neko zapalio, pa kao. A evo, Jođeru su zapalili kola, ali on sigurno zna zašto su mu zapalili kola, buraz. Ja ne znam. Brate, evo volio meni neko kaže, brate. Evo volio meni neko kaže, brate, zapaljeni su kola zbog toga i toga, buraz. Znaš, hoćemo to i to, buraz. Znaš,
Ja kažem, ne može i boli me kurac. Razumeš, to je to, brate. Znaš, i čao. Mislite da je zbog fudbala? Možda i zbog fudbala, brate. Možda me ono navijači, brate, zapajali. Ko zna, brate. Dobro, hvali se da je ulica, sad je ulica došla po njega, a onda nije ulica. A Buraz, gde nisam ulica, Buraz, pa što kome bi, brate, zapalili Brabusa i još, brate, ja okačim sliku, sprdan se, ko nije ulica, Buraz, ti je lud. Došla ulica po mene, koja je ulica došla, tebra, ne dođe ulica, tebra, da zapali auto, ulica dođe i kaže, slušaj, pičko mala, tako i tako, razumeš, to je ulica, kapiraš, nema, brate, drugačije, šta? Znaš. To je ulica, Buraz, nije ulica ovo, brate. Iza leđanca malo, znaš, ono. Da, Forgi, brate. Forgi možda, brate. Jer sam mu uzeo Vasu Ilketa, potpisao, brate. Forgi mi zapalio kola. Konjino to nije budala uradio jer je sve pod kamerama i ne priča gluposti, ako se to brzo ne otkrije, sve je jasno, taj deo i šire je pokriven 100% kamerama, ne glupiraj se, ti si još jako zelen. Šta ti sad ovime rekao, Buraz? Ko je onda? Ako ti znaš ko je, reci mi, Buraz. Reci mi, brate. Brate, kad završiš karijeru, uzeš negde i manje van BG-a, napraviš vilu, uzeo što decu porođu. Ma, Buraz, ja ću da iscimam Netflix da napravimo dokumentarac u mom životu, brate. Kad vi budete čuli šta sam ja sve proživeo, Buraz, i šta sam ja sve vidio, i kažem, ovo paljenje auta je meni, brate, limunada, brate. Ja sam prošao mnogo gore stvari u životu, video sam mnogo gore stvari u životu od paljenja automobila, kapiraš? Ja kažem, znate kakav bi ja dokumentarac mogao snimiti? Buraz, ti je lud. Ti je lud, brate. A ovo je, brate, limunada. Šta, bre, ovo? Ide, ono, auto ko auto, koga boli kurac. Ne kažem, samo mi nije jasno što. Mene boli kurac što me zapaljen auto, samo me zanima što, Buraz, ono, what the fuck. Ako je neko ljubomoran zapalio tebra, vrištanje, te znaš ti ko je to bednik, Buraz? Pre-chill si za ovu situaciju. A kako da ne budem chill? Šta mogu da uradim? Sad ću kao da se iznerviram. Ne mogu se iznerviram zašto me boli kurac. Stvarno, ne pogađa me što mi izgore auto od $500.000. Ne pogađa me, zaista. Ne nerviram se zbog toga. Nisam uplašen. Kao, šta, zapalili su mi auto. Buraz, ja se ne krijem nikada, ono, razumeš? Svako može dođe do mene kako hoće. Razumeš? Ne plašim se, ne krijem se. Ide mi smor. Kao krivo mi, brate. Drag mi auto bio. I još kažem, ne znam koja i zašto. To je ono što mene nervira. To je ono što mene... Ne nervira mene to što mi je auto zapaljen. Jebi. Vas uljutno malu ponudu, da. Ma nema, jedino mi ostaje, brate, počeo da se bavim kriminalom i to je to, drugačije izgleda. Ne može ovde da se funkcioniše, Buraz. Uze, napravim svoj klan, brate, i čao. Šalim se. Jao, trebalo je danas da skupljam za Brabusa, Buraz. Sutra ću da napravim live da skupljam, brate. Trebalo je večeras, brate, da skupljam donacije za novog Brabusa. Jao. Zaista ovo, brate. Nije se videla donacija. Nemam ovde, brate. Čekaj. Zaista ovo, brate. Jao, Buraz. A zaboravio sam, to sam hteo danas i zaboravim, brate. Jebote.
Čekaj, ovako. Stavim to i čekaj da stavim, brate. €500.000, jel tako? Završava se 31. marta. Do 31. marta da skupimo, brate, €500.000, brate. To je realno, brate. Ne, stavio sam €500, ne. Ma do 28. februara, ide gas. Znači, policija radi na slučaju ili šta? Radi. I pokazat ću snimak kad dobijem, naravno, brate. Kad budem ja dozvolu da pokažem, naravno ću pokažem, brate. Smetaš nekom, brate, ozbiljno radi se s kim si radi, s kim si sedao, jer ovo nije zebanci i sam znaš da se ovo naziva opomenom. Pa slažem se, nema šta, brate, nema šta nego opomena. Ali opomena za šta, buraz? Za šta, buraz? Recite mi za šta je opomena, buraz, u čemu je problem? Alo! Da imam šta kažem. Ma ovo je neko koji je na većem nivou i boji se konkurencije, ne bi niko od običnih hejtera to uradio, nije niko toliko lud da riskira, budu hoće da nosi teret o €500.000 zato što te neko negotivi, realno rasteš i nisi samo neki youtuber više. Nego sam tata, buraz, da. Nije bolest sve što boli, što kažu, brate. Ako su Zdravku Čoliću, čoveku koji je skoro deda, peva i nikome ne smeta, zapalili kući, jasno ti u kom sferu ide ova država i ko vlada isto. Danas ne možeš biti ni normalan youtuber ko zaradi. Buraz, okej, u kom sferu ide država, buraz, ali ne može, brate, uvek da bude odgovoran onaj na vrhu zašto je neko bacio nekome molotovlje, brate. Šta, ja sad treba da odem da kažem Vučiću, alo, Vučiću, spremi lovu, brate, i daj, razumeš, isplati brabusa. Čemu, brate, nisi naš, ne, ja i vola da znam ko je kriv. Da ja znam da je država uradila, buraz, ja se selim i ide, brate, kataklizma, buraz, i to je to, ali što bi meni država zapajala auto, buraz, nemoj razloga. Stavi nagradu tipa 28 za kako ti donese povjerenu informaciju da može dokaže paljenju, ako su tu neke materije, pevat će neko sigurno. Plaki kum, deki piroman ti zapalio dužnik, si mu 7 godine, 14 €, bukao. Ma, buraz. Dobro, polako napredujemo, braćo, 0-0-1 i uskoro novi Brabus, brat. Gde je brat? Gde je bro? Gde je bro? Au, braćo. Danas mi je, buraz, ceo For You page Brabus. Zapaljen Brabus. Bukao, ceo TikTok je, brate, Brabus. Evo što se događa kad zajebavaš Marka Jacka. Misliš da je Marko Jack, buraz? Ladno, brate. Mićen 3, hvala na subu. Ti nisi iz te priče ulične kao što kažeš, ali često ponašaš, glumiš da jesi iz te priče. Drugi reče, kurčiš se, jebe ga, normalno da ćeš time privući ljude i tako. A ja, buraz, mora, dao si konstruktivan, sad je prvi put i sad jedeš govna, buraz. Za šta se kurčiš, izvini, šta ja jesam ili nisam, burazer, ja ti kažem, ja sam prošao i video stvari, buraz, koje ti nikad nećeš, kapiraš? To što sam ja ulica, nisam ulica, kak je to ima veze s tim da su im zapalili kola, šta? Zašto ja kažem, ja sam ulica, neće neko zapali kola, jesi ti dečko retard, buraz, kako je to logika, buraz? Kakva je to logika, buraz? Ne pali se auto zato što neko priča da je ulica, buraz. Pogotovo ne auto od $500.000. Brate, auto se pali, brate, sa nekim određenim razlogom, brate, razumeš? Znaš, samo pitanje koji je razlog. A sigurno će kad tad doći do mene razlog, zašto će mi taj neko 100% će hteti da stupi u kontakt sa mnom, da mi kaže, brate, tako i tako, razumeš? I onda ja mogu da odlučim jer ću da poslušam ili neću poslušam i to je to, brate. Vidjet ćemo, brate. Brate.
Nego opet kaže, brate, zapališ mi kola koji su osigurane i šta, brate, samo ono me teraš da se bavim papirologijom, brate, boli me kurac. Kao, taman sam hteo prodam auto, ovo mi ih samo došao kokec na 10, kao, znaš. Bez brige, ovo je primjer pokušaja reketiranja, za dan dva će ti javiti i reći će, hoćemo toliko i toliko mesečno da se ovo ne dešava. Ti ako si lud pristanije, ali moj savjet tome isti sekunde u policiju ili ako te, ma buraz, nema trika da me neko reketira. Evo ja vam sad ovde kažem, nema trika da me neko izreketira, buraz. Neću dati pare, brate, makar mi zapalili sva kola, brate. Neću dinar dati. Dinar neću dati, buraz. Tebra. Radiš me na kriminal, opet bi ti dala. What the fuck? Pa kao, a što sam teo, brate? Ma jebeš u mater, buraz, šta da radiš? Jesi vidio Mark XXL, Minimum i Prince Banjica hoće da se bore zajedno za ukupno 30k? A ne znam baš da ću dobiti te pare, buraz. Nek se bore ako nađu neko šta. Da, ako nađe neko da plate, nek se bore. Za Mensori Gronos 4x4 kvadrat. Mensori Gronos. What is Mensori Gronos? Jaka šminka. Dobro, ovo je priča, buraz, idemo, te vra jako. Hvala za 30 evra, ljubite, brat. W u chatu, brat. Top igračke, buraz. Znaš to, brat. Je se plaši za Mensori? Pa ne plašim se, buraz. Šta da radiš? Osigurao mi auto, Mensori će mi napraviti isti takav, proverio sam ja već se... ja već se proverio u slučaju da mi zapale Mensori, brat. Ne, ali ja hoću ovo, brate. G 4x4 Cabrio. Ovo bih ja hteo, brate. A ne, ovo nije 4x4. Ovo je obično. Čekaj. Običan. Regular. Je to Brabus. Evo ga. Pa nije ni ovo, brate, na kvadrat. Buraz, ovakav samo na kvadrat, brate. To, evo ga. Gle ovo, brate. E, ovo je priča. Ovo treba sad da uzmem. I kažem, palite i ovaj. Gle. Ovo je priča, buraz. Ujebat. La. Zavisi ovo, brate. Ko je ovo priča, burazeru, a? Sorry, brother, I burned your car because I have present for you in Las Vegas. Dana White. Thank you, bro. Eto, saznali smo ko je, ljudi. Što je interijer, brate? Ništa, moram da kupim ovaj auto sledeće, brate. Eto, šta da radim. Ljudi, donirajte. Treba nam 500.000, treba nam milion, a ne 500.000. Bacite se na posao, šta da vam kažem, brate. Lako za auto i normalno da ti to ne... Ali ko bi došlo da se bojim za tebe, jer ovo nije sigurno napravljeno iz fore. O, buraz, ja se ne plašim za sebe uopšte. Evo, verujem ne, evo, pitajte, evo, bili smo na ručku. Jer se ja plašim za sebe 1 sekunde. Istina, brate, mi se više uplašili nego on, brate. Te bre, ja se ne plašim 1 sekunde za sebe, nego mene je strah šta ako krene buraz nekog van mene, buraz, to je problem. Buraz, a to je onda ozbiljan problem, a onda buraz mora se ide u rat. Onda sve ljude koji su mi bliski, buraz, moram nekako ili da iselim, ili tebra da platim, brate, obezbeđenje svima, tražim, brate, zaštitu države, buraz, i pun gas, da svakoga čuvaju 24/7. Jebi ga, buraz. A te, bre, ja nisam, bre, kriminalac, bre, da se tako
da se tako, da se te stvari dešavaju. Pa ne, ali realno, buraz, jesam ja kriminalac, buraz, stani. Da ja moram takve stvari da radim, ali ako budem bio primoran, brate, ja ću uraditi to. Znaš, bolje sačuvaj, Bože sačuvaj, bukvalno. Treba 24/7 da im bude obezbeđenje oko zgrade i kad god, znaš, ono, gde god se bilo ko kreće i drugari i ovi su, imaćete obezbeđenje, braćo. Čak, brate. Do duše, pečuki Meni ne treba, treba, ja nosim niko masku. ne zna, to, niko ne zna ko si. Da, niko ne zna za petje. Cave jedne, zovete svi. Samo će da bude ovako, ljudi, samo će bude ovako kao, čekaj, jesi ti zapalio auto? Vi hoćete problem? Ba! Hoćete problem, a? Ba! Ajde bre sad, na kolena! Ba! Ajde vas vidim, buraz. I samo rekapiraš. Tako. Šalim se, relax, don't kill me guys. Just chill out. Ne kurči se. A tera šta da radim nego da se kurčim, brate, kad sam glavuđa, brate. Šta da radim kad sam glavuđa, buraz? A to ovdje je krenulo. Baka je tata. Korak ispred interve. Elem, pola miliona evra otišlo u pepeo, baka prase snimio kako mu gori bravo, skuvan je, ništa nije ostalo. To nisam ja napisao, ali komentari, brate. Komentari. Sve je nameštajka sa Vučićem. Plaćeno je sve našim novcem. Sad će da priča da su zapalili što je pričao s njim. Pa retarde jedan, kojim bre tvojim novcem? Šta si ti bre meni pomogao da ja uzem brabusa? Majku ti jebem u pičku. Brate, zamisli te, brate, degenerike koji pišu ovakve stvari, brate. Ali to stvarno vidiš da su ono digitalci neki. GG, brate. To je full kasko. Ovo je bacanje prašine u oči masi. Dok se pljačka nastavlja, mi imamo šta da komentarišemo, hleba i igara. GG, brate. GG, šta pričaju. Brankica iz Dezinformera kraj mikrofona. Stigla je provjerna informacija da Neymar Junior kupio novi Brabus, a da je Milan morao prvo da zapali ovaj prethodni. Jaka informacija, brate. Tebra. Jebeš se, bak izgoreo Brabus. Vidi kakav auto, buraz. Vidi kakav auto, buraz. Brate mili, koja je to priča, buraz? Grota, brate. Ne, ali evo, brate. Koliko ja znam, pravi karbon ne može goriti, buraz. Ne može. Može pod vodom samo, brate. Da, mislim, ne znam stvarno koja je poenta da ljudi napišu takve debilne komentare, brate. Ali baš ono težak rip, brate. Težak ripski, brate. Ako vrati pare koje si dužan ili ti kole idu na licitaciju. Tata je maraš na ruke nikad Ako Ja mislite da je Deki BMW iza svega, buraz? Deki skulo karbon, brate. Brate, pretio ti tolike godine, bez. Deki Možda BMW. skupljao za benzin, brate. Vidi koliko edita Deki BMW dobio, buraz. A gde mu je tebra? Gde mu je profil? Ugasili ga. Ukucaj je samo Deki BMW spojeno, brate. A ne, mešo mi je ukucano, bre, Deki, buraz. Deki BMW, nema ga. Danas bre live-ovo jebo da... Da, danas live bio. Evo ga. Naš sam. Tu je. Skinuo je klip za Brabusa, gledaj. Brate, on se stvarno uzentao da će da ga uhapse, brate. Pa viš da ovaj neko ko ti donirao kaže da je u novinama piše isto da je on možda odgovoran te, brate. Šta? Vidio što Deki je pomenuo i kurir i slično da je on, kako ga mnogo se smeo. A nemojte Dekija, ljudi, ne, pitala je policija, brate, na koga sumnjam, nisam ja ništa rekao za Dekija, Deki je brat. Nemojte Dekija, GG, buraz, zamisli Deki BMW zaglavi zatvor, brate. Au, brate.
koji bi to bio smor, brate. Vrati pare koje si dužan ili ti kole idu na licitaciju. Stankilac, ima i Dekija da dođe sutra preksutra na live, brate. Prema što ga uhapse. Vidi šta su mu uradili, jebote. Vidio. Ovaj da, Bravo 4x4 od 1. A Stankela koji se preznuo je Aburaz da svuda baci foru, brate. I na Instagramu, i na TikToku, i svuda. Vidi ga Stankela, vidi ga Stankela. A Tevra, a vest da me Dana White pozvao, Tevra trajala 3 sekunde, znaš? 3 sekunde, brate. Pozvao me Dana White na UFC, zaboravilo se, gledaj. Stali pregledi ovog klipa, sinoć imao 300.000 pregleda, sad imam samo 500, brate. Nikoga ne zanima to, brate, zbog Brabusa. Zamisli to, brate. Jesu govorili? Nisu još. Not yet. Vi šta mu uradiše, brate? Al su ga nagradili fino, brate, a? Ovi koliko bakra viri, brate. Ljati Figor kad su videli, brate. Pa to je... Znači, Pa Igor zato prvi došao, brate. Ja veću radost nisam vidio u životu, brate. Ljati Figor, brate, skakali od sreće, brate. Vidio? I šta mu uradiše? Jebote. Ovo je Hanbi. Brate. Gledaj autor, šta mu radiš. Greota, brate, stvarno dobar auto jebote, vidi ovo. Jebem ti život. Vidi ti ovo, brate. Da li realno? Brat je čekao jutro da se slika, da. Pa čekao, brate, čekao. Vidi ovo. Evo, tu je Marko Jack. Marko Jack, Punisher. Vidi ga, brate. Jadan, brate, baš mi ga žao. Majke mi, baš mi ga žao. Kad si ti vidio da ti auto gori? Pola 4, kada je već izgorao, brate, malte ne. Vidi, tip top auto perionica kaže zovi ako treba Dubinsko. Jebem vas, ustao si, jebem. To se nasmeo kad sam je da iskreno, brate. Evo ga, Stankela, 0-1, Brabus 800, 4x4. Zato dobio odgovor tebra u oči. Sutra Deki na live, skupljanje za Brabus, ide pišanje od live-a. Bravo, bravo, da, sutra skupljamo lovu za Brabusa i dolazi Deki BMW, bravo. Pijemo sa Dekijem BMW-om, GG. Jebote. Zamisli ono kao skupim legit, brate, kao 500.000 evra. Dođe neki ono milioner iz Dubaja, bude u fazonu na kiku, vidi da ono, hello sir, I'm, you know, naš, ispričam svoju tužnu priču i doniraju mi, brate. Ma reci Dana White-u, brate, kako budeš odladi. Da, što neče. Rano jutros... Kao za automobil bake praseta zapaljen, komentar prvi, ko visoko leti nisko pada. Pa buraz, jebo sam ti majku u pičku, brate. Pa ja ne da nisam pao, tebra, meni je ovo samo hype, brate, razumeš? Ali tebra, zamisli kakav kreten moraš da budeš da napišeš tako nešto. Zamisli koliko bolesu zavidan moraš da budeš da bi napisao tako nešto, tebra, meni je to neshvatljivo, brate. Neshvatljivo, brate. Dobrodošli u moj Glavo. novi video. Vreme da vidite moj novi auto od 500.000 evra. G-klasu Brabus 800, 4x4 kvadrat. Sjećam se kad smo ovo snimali, brate. Kad ste mi Kad su donosili govnili. burek. Da, kad se ugovnio. Dobrodošli u moj novi video. Znaš to, brate? Koji je throwback, brate? Kad ti ljati fušo, brate, u blaćenim patikama. Kako treba da ga zapali, brate.
A vidi, zamisli od svega, brate, lik uzvi kao invalidsko mesto. Pa vidiš da je privatan parking pod rampom, bre, čoveče. What the hell, brate. Vidiš, pod rampom, privatan parking, bre. Parking od lokala, ne može ni invalid da dođe tu da se parkira ako mu ovi iz lokala ne dozvole, brate. Trebao si više bifteka da jedeš sa kravica. Eto što pričaju ljudi. Jebi ga, kad sam bio u Baborogi nisu bili tu, brate. Nikako se potrefimo, brate. A što kažu da namjerno nisi parkirao garažu? Da, burat. Ne može stane auto u garažu da ga guraju šestorica, brate. Trebao si više bifteka da jedeš sa kravicom. Strašno što ljudi priča. Dobar dan, majstore! Da. Šta mu je? Da mu kupim svećice nove? Ej, šta radi? Šta rade ljudi? Ne moguće, brate. Svećice nove. Požar crkvene. Što? What the fuck? Ovo je mrtav. Šta je ljudi, Dobar dan, brate, majstore! ovo? Šta mu je? Da mu kupim svećice nove? Požar crkvene. Što? Ovo je mrtav. Nije mi ni stigo To provozat. stvarno mi nije do smijanja, ali... Ovo ona OnlyFans riba, brate. Da. Čuli, nije me stigo provozit. Jebem ti život, šta deca pričaju. Polako. A Dora Ilić kaže, samo je bitno da gori. Rip Brabus. Samo tebe baš nisam čista, samo je bitno da gori, u svakom klubu priča je ista. Zoveš peti šampanjac ko neki playboy iz Beverly Hillsa, tebi je sve da izvoli, u se pare umodna je pista. GG, brat. GG. Ako vrati pare koje si dužan ili ti kole idu na licitaciju. Džabe, široka ramena kad su muda malena, zapamtite to. A moguće da je Teora Deki BMW dobio edit, buraz. Jel realno, buraz? Kakav burazar, brate. Evo, gledam jutros usto, čitao sam, brate mili, svi mediji, svi portali, svi živi po internetu. Vidi, neće dobiti ništa zato što je parkirao na parkingu za invalide, ne važi kasko. Koji, brate, digitalci pišu, brate? Prenose kako je noćas zapaljeno. Evo vidio, zato što izjavio da će da se kandiduje na izborima da bi ga nakon 3 dana Vučić dodao svoj TikTok stream kako je video na kojoj je strani. Pa to je razlog da mu zapale kola, bukvalno te, bra. Koga boli kurac, brate. Koga boli kurac. Pa kaže Ćaci iz aviona, znači došao sam Ćaci, meni je opozicija zapalila auto, ne razumem, buraz, mislim, ko je, šta je, ma ja vidim to gluposti, to politički, tera. Niti imam veze, brate, s jednom, niti s drugom stranom, jebe mi se zobe. Znaš, a za kandidaturu, buraz, mi nema smisla što se ja bukvalno rekao, tebra, da nisam ni siguran da ću se kandidujem, ono. Krenuo sam da mimujem, brate. Jebeš, mater, vidjet ćemo. Automobil bake prasta Brabus, 500.000 evra izgoreo, bla bla. I sad, problem je u tome što ljudi likuju to i problem je u tome što ima idiota koji se raduju tome. Prvo, ne znam čemu se radujete, čovjeku neko radi o glavi i vi se zajebava, to prvo. Drugo, Double u četu, buraz, istina živo. On nije lopov, nije kriminalac, nije političar, on ničiju familiju nije... Pogled od stoleta story, brate. Ajde, ček da vidimo. Dobro, lepo, lepo. Dobro. Otac fotografiše sina koji pozira kraj spaljenog automobila bake prasta. Treba nam društveni restart pod hitno. Ali što, brate, realno, buraz, kad pogledaš, moj Brabus je, dođe ti sad kao neki spomenik. Spomenik bake prasta. Ostavi ga to, brate, ko da je u muzeju nekom. Pa ja mislim da treba da ga ostavim, tebra. Ostavi ga, tebra. Ostavi ga, ko generalštab što stoji srušen od NATO-a, tako i Brabus stoji. Tebra, Samo ja mu stavi mislim... spomenik, ono, rip.
Da, ali ja stvarno ono sam u fazonu, Tevra, 2026. što se ljudi ne bi slikali s ovime, Tevra, realno, ovo je moj auto, od najpoznatije balkanske ličnosti automobil koji vredi $500.000 koji je zapaljen na ulici, Tevra, ne znam šta je to, to je, brate, monumental achievement. Tevra, reći koji je to flex da mogu kažem da su mi zapalili kola. Kad pogledaš, to je zapravo Nisi spomen ploču. flex, to je zapravo flex, brate, što se meni desilo. Tako da ono, ja bi ostavio auto, ako mi dozvole, brate, ja ću ostaviti Brabusa tu, da bude kao spomenik, da se ljudi slikaju. Kao muzej. Weird flex, but okay. Da, bukvalno. Možda si ujedinio obe političke stranke, pa su ti zajedno zapalili, respekt. Što je najče, ako sam uspeo da ujedinim vlast i opoziciju, meni je drago, brate. Svaka čast, brate. To je to, GG. Je ojadio da bi došao do tog Brabusa. On ničiju decu nije ostavio gladne da Pa glej, možda i jesam. Znaš kao... bi došao do tog automobila. Ne razumem čemu tolika ljubomora, čemu toliko slavlje što je zapaljen nečiji automobil i čemu tolika radost što je zapaljen nečiji automobil. Pa vi ste idioti, vi ste kreniji, vi mislite da je on tolika budala da taj auto nije full kasko osiguran. Pa njemu će država da isplati full kasko osiguran, da dobije 1 milion za taj auto. Kakvi ste vi idioti, brat, to nema nigde, majke. Double u četu za brata. Double u četu te, bra. Lik je objasnio par stvari, brate. Objasnio sve kako jeste, brate. GG. GG, brate. Neko puko pare na tvom kodu pa si iznervirao malo. Što je najče, mislite da je to, brate? A ja, da meni Igor nije javio da mi gori auto, ja ne bi ni znao. Au, brate. Jebeš u život, brate. Pečurka? Hoćeš da mi napraviš bonus hunt? Pa nemam šifru, brate. Nastavljamo sad priču za Brabusa, nećemo još kocku, brate, a sad ću ti pošaljem. Čekaj. Ajde. Ne znam ni sam koja je šifra. Noća sam sanjao.